Pozdrav svima, moje ime je Čutolog i danas imam priliku, odnosno želju da govorimo ne o kartama kao što sam naznačio u naslovu, već o nekim izborima vezano za bračne partnere ili partnere životne, ljubavne, kako god. E, glavna stvar je ta što želim da kažem je da sad ću pričati iz muškog ugla. Znači ja nisam još u toj kategoriji i to sve, Ali glavna stvar je ta što, stavno pričaju žene, ne znam, dobro to žene normalno potenciraju jer to je njihova stvar, kad dođu te neke godine, tipa posle 30 onda je sad otkucao bioški sat, odnosno on otkucao on uvek, ali ona sad svesnija toga i sad ju se žuri itd, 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 itd. A muškarci to ne, kao oni mogu da prave decu u 90 Pa mogu, ali malo je verovatno očarno. A hoću da kažem da i jednima i drugima, što je rekao onaj Zoran Milivojević, psihoterapeut, profesor, rekao je da se bračni partneri biraju od 20. do 30. godine. Tako, mislim većina tako čini. E, sa šta se u stvari dešava sad, pošto pričam iz muškog ugla, znači posle 30. odjedan put se dešava to da um, muškarcima se smanjuje izbor muškarcima se smanjuje izbor, oni jednostavno od njihove te generacije ili tu godinicu, dve, gore, dole, ili ajde nije bitno koliko, tri, sve jedno, prosto su probrani već. Znači, žene su probrane. Poudavale su se, itd., itd. Muškarci isto takođe, neki su se žene ili neki nisu i, i ostalo. Ali hoću da kažem da su se probrali i da više nije to to. I sada nastaje onaj problem kao šta ću ja sad? Nam toliko i toliko godina, nisam se oženio, nisam se udala, kući od sebe sad. Imam toliko i toliko godina, nije, vreme ne radi za mene, ali opet moram nešto da preduzmem, ja tako. I onda se setim, kad mi jedan, uh, jedan čovek rekao, kaže, uh, kaže on, Sve sam upoznao, a on ide po kafanama ili ne znam tim klubovima i to i traži sad ne, neku, a nije on neki puniša tamo, neki krimosa razumeš da se razbacuju sa novcem pa Prosto kaže upoznaš tako neke ono, sve neke breužas, ono čudne Ali dobro, to tako verujem da je, i da žene isto tako pričaju I onda se setim Eddie murphy i onog njegovog filma Kad je on bio princ neke afričke zemlje pa otiš u Ameriku pa ne znam ja šta tamo ra kao hoće on da, ne znam, proživi život, ne znam ja, neke fazone, da malo kao proputuje, i e, sećam se toga kao oni idu u klub, pa tamo, ne znam, pričaju sa ovom, sa ovom, sa ovom, s ona je njegov kao sluga i on, i na kraju, na kraju dođu kod nekog frizera i kao, e, bili smo tamo i tamo gde nađemo do žene, i on kaže, na kraju kad je rekao, kad je rekao, oduševio mi, kaže, pa kao šta tražite po kafanama i, i tim nekim noćnim klubovima, kaže, idite ne znam, dobre žene su u crkvi, u školi, u biblioteci, i onda nekako to smešno zvuči, zato što zaista, ovaj, mislim, ja imam devoj koji mene ova cela priča ne tangira, ali hoću da ispričam ono što, što vidim, ono što vidim iz svog ugla, ovaj, kako se i šta dešava, ali prosto u mislim da kogo god smešno bilo u pravu jer na primer te neke nafurane, one neće sigurno idu po crkama i bibliotekama i tako u nekim mestima, to 100%, tako da ima smisla to, malo, malo znam što kaže ono, možda zvuči šašao, ali zaista je pomaženo kosmo disk šta ti ja znam, ali ovaj, zaista, zaista ima, ima smisla to što su rekli, nije, nije ošte glupo ali dobro, sad ko ima kakve preferencije, odnosno ko šta, vi, ko šta voli i ostalo prema tome i bira. Ali e, glavna stvar jeste ta da, je, e, da jednostavno ti radiš neki posao, na primjer, evo zamislimo nekog običnog, mislim svi su ljudi obični na kraju krajeva i oni super starovi, svi su obični, ali... Zamisli u nekog čovjeka radi neki posao, tipa neki kancelarijski službenik, ajde to mi uvijek najviše pada na pamet, on radi tu, ima sad okrug okru, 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 kru, ljudi, ima uzak. Znači, na primjer, on poznaje te ljude na poslu, svoje kolege itd. Td. Onda ima svoje prijatelje koje, koje godinama skupljao i prosto on je skupljao to godinama i ima od, određeni krug ljudi. I sada nastaje problematika kako sada naći neku drugu osobu koju, koja je van tih krugova, ako ovo smo videli šta je kako, tu nema ništa za nas, šta ćemo mi dalje? Mislim, to isto važi za žene, nebitno. E, I šta sad kao, ograničeni smo, krugovi su tu ograničeni, to je što je, i ti sad treba da izađeš van tih krugova. Moraš da ideš neki hobi, ili da radiš nešto drugačije, ne bi upoznao neke druge ljude drugačije, gde bi je povećao svoju šansu da nađeš osobu za sebe. Eto, to je poenta. Ja bi jedino to tako vidim. A o klubovi kafane, kakvi nema toga govoram, to je ništa. I uh, setio sam se isto kolegije koji je rekao kao, bukvalno kao, da ga ribe čekaju, ono, da uh, čekaju ga u redu, tako nešto, kao neće on, ne znam, ovu, hoće, ne znam, njega čekaju u redu, ne znam, uh, brdo riba i itd., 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 otprilike. I onda ovaj drugi kaže, <laughs> jel, kako ima nasno, kaže, de ti je taj red, jel, ovde, kao iza čoška, kao tu, sad sve tebe čeka, prikli, gde ti je taj red? Hoću da kažem da je on isto tako smešno, e, dobro, nima još vremena, pa ga baš briga, ali, glavna stvar je ta što, zato tako i govori, ali, poenta cela stvari da je da i možda i ima taj red, i da ima taj red. Od jedan put se godine, kako proze, probere se, taj red se probere, one izađu iz reda, odu negde, drugde, itd., itd., itd. I od jedan put kao sve se okrene i kućeš onda. Prvijek. Od tog reda nije ostalo ništa. Ako ga je uopšte i bilo ili ste to umisli. To je ono što je glavno. Tako da, tada muškarcima, znači i ženama i muškarcima kako god ajde, mislim da se odnosi na ob, obe strane. Muškarcima tada ostaje, znači šta, ili će da nađe mlađu. Ili će da nađe mlađu ali opet tu postoje na jazvu, godinama, pa sad kako sad pričati s nekim ko je deset godina mlađe od tebe, neće sad da se spuštaš na taj neki nivo i to onda teško pada i td. Neko može, neko ne, znači svako bira prema sebi. Nekome je to super, nekome ništa ne valja, znači nema, nema pravila. Ili da tra čekaš drugu podelu karate, znači oni koji su već prošli prvi krug, već kako to zvuči glupom, mislim malo, ali tačno, koji su prošli prvi krug, pa onda od predveke koje ispo iz prvog kruga. Ajde kao nova podela karata. otprilike sa ovima nov, ovima što su sa strane stari. I sad oni čekaju svoju šansu. Znači te žene koje su se udale, da su s decom ili bez dece, iz braka izašle. I sada ti muškarci opet da vide šta i kako da nađu da nađu neku iz odnosno ono već koje su bile u brakovima ili već vezama ili šta već. Znači na taj način gleda tako važi i za žene isto što kaže i njima oni sad, one koji su se razveli muškarci njih da nalaze ili nekog mlađeg ili nekog starijeg nemam pojma isto koji nije oženjeno uopšte bio ili bio nemam pojma eto taj neki način znači moraš malo da ideš iz svoje generacije ne možeš dosta da nešto jer tu se već sužava krug to je to mislim izbora to je ono što je realno to je tako eto toliko o tome i onda pričamo sledećom prilikom